Radnici kuršumlijskih preduzeća Kopaonike i 7. jul mogu prema rečima ministra ekonomije i regionalnog razvoja da računaju na povezivanje radnog staža i uplatu zdravstvenog osiguranja, ali ne i na ispunjenje drugih zahteva, između ostalih na isplatu zaostalih zarada. Šumsko-industrijski kombinat Kopaonik svoju šansu sada vidi u saradnji sa francuskom firmom Tarne de Pano, koja je svoju ponudu o poslovno-tehničkoj saradnji kombinatu ponudila nakon dve posete njihovih predstavnika Kuršumliji tokom prošle godine. To je izuzetno povoljna vest jer se radi o ljudima koji se bave tim poslom. Firma je osnovana 1902. ili 9. godine i koja se i dan danas bavi potpuno istim poslom kao i na početku od samog formiranja. Radnici Geodetskog zavoda okončali su štrajk posle 15 dana, ali je istovremeno počeo štrajk glađu u veterinarskoj ustanovi Glutin. Zaposlenima u Glutinu nije isplaćeno 49 zarada. Izvesno je da novosadski komunalci takođe neće prekidati protest. Novo potencijalno žarište nezadovoljstva je u zdravstvu. Medicinski tehničari, prema rečima njihovog predstavnika Dragana Bisenića, zahtevaju potpisivanje kolektivnog ugovora i preispitivanje odluka o smanjenju broja zaposlenih u zdravstvu. Sa 1/3 sestara koje rade u zdravstvu ne može se imati ozbiljna zdravstvena zaštita. I mi onda dovodimo u pitanje ne samo prava pacijenata koji se već nalaze u našim bolnicama i domovima zdravlja, već zdravlje cele nacije. A s obzirom da smo nacija koja po svojoj starosnoj strukturi i po svojim bolestima spada u sam vrh u svetu, zdravstvena zaštita koja ima 1/3 manjka sestara očigledno nije dobra zdravstvena zaštita. Ministar rada i socijalne politike Rasim Ljajić ranije je najavio da će vlada Srbije u prvoj polovini godine usvojiti 3 zakona kojima će biti regulisana oblast štrajkova, protesta i plata u javnom sektoru. Zakonom o štrajku regulisat će se i razdvojiti šta je protest, a šta štrajk. Zakonom o platama u javnom sektoru trebalo bi da se uvedu platni razredi i grupe, odnosno za isti posao postojaće fiksni deo i deo koji zavisi od rezultata rada, odgovornosti, znanja i doprinosa, naglasio je ministar.